Definitivno, još jednom da upozorimo naše poljoprivredne proizvođače, bez podizanja svesti, bez discipline na terenu, pridržavanja mera koje su preporučene, mi nećemo pobediti očigledno tu bolest. To je tako kod nas, to je tako generalno na celoj teritoriji Republike Srbije. Još uvek je prisutan, još uvek se borimo, širi se po našem terenu, unazad neki 20-ak dana smo mirni, ali to ne znači da smo pobedili. Već smo imali tu situaciju da se malo primiri virus, pa onda opet plane i pojavi se na terenu, tako da definitivno će tako biti i u buduće. Jednostavno apel našim poljoprivrednim proizvođačima, stočarima, svinjarima, podignite mere, zatvorite svoje farme, što duže to možemo i što duže to radimo, pre ćemo izaći iz ove situacije.